Postoji nekoliko karakteristika koje pšenicu Nikol, semenske kuće Lima Grain odvaja od drugih sorti. Za početak moramo naglasiti da je izuzetno tolerantna na plamenjaču i rđu, kao i fuzarioze i druge bolesti klasa. Prilagodljiva je većini proizvodnih uslova, intenzivno se bokori i razvija čvrsto i elastično stablo srednje visine, otporno na poleganje. Sviđa mi se zato što je dosta stabilna biljka, lako se vrše, zrno je krupno, prinos je dobar, nije jako prohteno u smislu hraniva, čini se da nije ni jako osjetljivo na bolest. U relativno prosečnim uslovima džubrenja sam imao sasvim solidan prinos. I za kraj potrebno je naglasiti da sa setvenom normom od 450 zrna po kvadratnom metru, odnosno 200 kg po hektaru i po pravilu dobro popunjenim klasom, pšenica sorte Nikol ima veoma visok potencijal za prinos. Nikol, vaš pravi izbor. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.